Ovako, onako. Vidiš ono crveno dugo. Jel to ide ili je stil? Ide. Ide. Ajde lepo Dunav da pokažemo. Muzika, ton. Snimi ovo. Muzika, da. Vidiš ovako, baš je ovaj... Snimi nas trojicu ovdje kako mašemo. Da. Vidi u odrazu. Pa jedino se mi vidimo, da. Ne. A u pozadini kolo se razvija. Gde je Vlada, Gde Vlada? Nema Vlade. Pa ovdje je vjerojatno svinak ili leto. Divna Boga mi najbolje peče. Divna jebi ga, viš kako Norvežani vežu. Stala kiša. Kada je? Ovo jeste stalo, ali u vazduhu ko Matrix, ali... Da. I sad idemo. Da, zaobilazimo.